ali ima problema u pritvoru. Opet su se neke novine raspisale kako mi haški robijaši zapravo dobro živimo u pritvoru, kako se tamo kuva, peče, sprema hrana na razne načine itd. I da neki od nas prosto uživaju od spremanja hrane. To baca tešku ljagu na nas haške pritvorenike koje štiti presumpcija nevinosti, a mi muku mučimo jer ono što nam zatvorska uprava svaki dan daje da jedemo, to ni svinje ne bi jele. I mi to svi bacamo, a onda se snalazimo kako ko zna. Neko zna da kuva, pa kuva. Meni ponekad neko nešto kuva, ali najčešće moram da otvaram konzerve. I niko ništa ne preduzima da se reši pitanje ishrane. Da ta hrana bude primerena ljudskim bićima. Optuženici samo 3 metra udaljeni od nas. Optuženici stalnog međunarodnog krivičnog tribunala imaju neuporedivo bolju hranu nego mi. Ono što primaju zatvorski stražari je također neuporedivo bolje od onoga što mi primamo. To što mi primamo, to je hrana spremana nekoliko meseci ranije, zamrznuta, podgrejavana i užasna. I niko ne može da jede. I u zatvoru onaj ko nema novca da kupi hranu, taj gladuje. I ima ljudi koji gladuju u zatvoru. Ili su u situaciji da mole neke druge koji imaju nešto novca da im pomognu. To je više nepodnošljivo. Još sam jednu stvar zaboravio da kažem. Pre nekoliko godina smo se također pobunili protiv loše hrane. I doveli su kao nekog nezavisnog eksperta iz Švedske. Doveo ga tadašnji sekretar Hans Holthaus ili Holcius, kako li se zvao. I taj to čudovište iz Švedske pred nama pojede nešto što mi sa gađenjem nismo mogli ni da gledamo. Ja mislim da bi trebalo neko da donese ovde u tribunal uzorke te hrane koju mi svaki dan dobijamo u zatvoru. I da se jednom tome stane na kraj. Mi smo podvrgnuti najtežem mučenju tako što nam je uskraćena hrana, pa moramo da se snalazimo. I onda mnogi imaju zdravstvene probleme zbog toga.